Vlašinju, sa nama su danas dr. Darija Kisić-Tepavčević i dr. Predrag Kon. Zamolit ću vas na početku za pregled na najnovije podatke. Izvolite. Dobar dan svima. Od poslednjeg izveštaja u prethodno 24 časa testirano su uzorci 5930 osoba, od kojih je 29 bilo pozitivno na prisustvo koronavirusa. U ovom momentu na respiratoru se nalazi ukupno 28 pacijenata. Od početka pandemije u Republici Srbiji testirano je ukupno 1.033.988 osoba. U posljednja 24 časa nije preminuo nijedan pacijent usled posljedica izazvanim virusom koronavirusom. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 733. Trenutno je ukupno hospitalizovan 391 pacijent. U kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović u ovom momentu hospitalizovane su 4 deteta i 4 majke. U kliničkom centru Niš hospitalizovano je 1 dete. Kada je u pitanju aktualna epidemiološka situacija na nivou cele Evrope, možemo da primetimo da je preko 20 zemalja u toku prethodne nedelje zabeležilo rekordne brojeve kada su u pitanju laboratorijski potvrđeni slučajevi koji su bili najveći od početka pandemije. U većini zemalja u Evropi i u gotovo svim zemljama u našem okruženju u ovom momentu se registruje taj rastući trend kada je u pitanju učestalost ovog oboljenja, tako da je jedan generalan zaključak da se oko nas nalaze mnogobrojna žarišta sa intenzivnom transmisijom ovog virusa. U našoj zemlji je situacija, epidemiološka situacija stabilna, međutim stalno ističemo da je nesigurna zato što ona može jako brzo da se promeni i to isključivo zavisi od nas. Upravo je primer Kine, kao što smo više puta isticali, nam je odličan primer kako samodisciplinom i kako možemo da utičemo na epidemijski tok ove bolesti, jer u ovoj zemlji je isključivo zahvaljujući samodisciplini i primjenom preventivnih mera došlo do toga da već 4 meseca nema smrtnog ishoda i već skoro mesec dana nema lokalne transmisije ovog virusa. Kada su u pitanje zemlje u okruženju, koje su dosta popularne za naše građane, bitno je istaći da u ovom momentu je daleko veća verovatnoća da se na području tih zemalja da dođe do infekcionalnim virusom nego u našoj zemlji. Recimo, u prethodne dve nedelje kumulativna incidencija, odnosno verovatnoća obolevanja na području Crne Gore je bila 282 na 100.000, što ovu zemlju svrstava na treće mesto u Evropi kada je u pitanju rizik obolevanja. Kada je u pitanju Bosne i Hercegovina, ovaj rizik je 94 na 100.000, kada je u pitanju Hrvatska 84 na 100.000, a ukoliko uporedimo sa rizikom koji u našoj zemlji bio u prethodne dve nedelje, on je nešto ispod 15 na 100.000. Znači, u ovom momentu moramo svi da uložimo maksimalno napora, da održimo stabilnu epidemiološku situaciju i da sada budemo, da maksimalno uložimo svu snagu koju u sebi imamo, da se pridržavamo svih preventivnih mera kako bi virus držali pod kontrolom, pogotovo što idemo u susret vremenu kada je sezona respiratornih infekcija i kada se očekuje da će biti povećana učestalost oboljenja koje se prenose upravo na način kao što se prenosi i koronavirus. Znači, kao jedan generalan zaključak, nikako ne sme da nas zavara ova sve povoljnija epidemiološka situacija u našoj zemlji. Mi smo izuzetno svi ponosni na to, to je isključivo rezultat primjene preventivnih mera u našoj populaciji i toga da se najveći broj naših građana upravo ponaša odgovorno i savjesno. Posebno treba pohvaliti naše mlade sugrađane koji su pre dve nedelje krenuli u školu, koji u praktično gotovo apsolutno na situaciju se pridržavaju svih preventivnih mera.
što se i odrazilo na izuzetno povoljnu epidemiološku situaciju koju imamo u školskoj sredini. Tako da apel svima da se i dalje nastavimo ovako odgovorno da ponašamo. Pokazali smo da i takako možemo i upravo svojim primjerom, primjerom dobre prakse, možemo i treba da pokažemo kako da zaustavimo širenje ovog virusa u našoj zemlji. Jednostavno, ovako, da kažem, prihvatljiva situacija, ne mogu da je nazovem povoljna, ali prihvatljiva situacija, se može očuvati jedino racionalno. Treba shvatiti da je boravak u Crnoj Gori trenutno veliki rizik, krajnje ozbiljan rizik, letovati tamo loš je izbor u ovom trenutku, i to bez obzira na to što to možda nije za nekoga ne zvuči korektno, to je jednostavno istina. S druge strane, i ta slavlja koja nam se neprekidno ponavljaju, mi možemo jednostavno, ako pratite šta se dešava, neprekidno imate oglašavanje raznih dešavanja muzičkih sa okupljanjem. I to nam se dešava paralelno sa situacijom da drastično raste ovo oboljenje u Evropi. Kao da prizivamo, kao da ugostitelji jednostavno ne razumeju da u ovom slučaju jesu i tekako značajni da shvate da je neophodno i preko njihovog angažovanja da se smanji taj način prenošenja. To možda zvuči preterano, ali verujte, nije ako se razmišlja unapred šta donosi naglo povećanje u nekoj budućnosti. Mislim, bezbednije je trenutno biti na infektivnoj klinici uz korišćene maske nego biti na nekim od mesta gde je maksimalno prenošenje. To je jednostavno činjenica. Ako imate zaštitnu opremu, sigurni ste na samoj infektivnoj klinici nego negde u nekoj zabavi trenutno u Crnoj Gori. Ali te drastične poruke neophodne su da bi shvatili da nas je u ovu situaciju dovela jedna disciplina i sada sa smanjenjem broja, možete misliti da nas je 29, znači svi da pohrle, da krenu jedno drugom u zagrlje i tako uz pesmu igru i sad bi trebalo ja da kažem da to nije lepo. Pa lepo je to, ali nije pametno. Nije mudro, zaista će dovesti ponovo nas sve u situaciju da počne ponovno da nam se pune bolnice. Ovo što smo dostigli treba da održimo. Jasno je nama da virus niko nije zadržao, ali ove mere koje su danas donete služe zato da što je moguće više virus zadrže od ulaska u Srbiju i da svi naši građani kad uđu u Srbiju posle letovanja se ponašaju onako kako doliči u ovakvoj situaciji. Jednostavno da shvate da možda nose virus, a da nisu svesni. I nadzor koji se bude primenjivao od petka će se tek definisati do kraja, ali podrazumeva ogromnu saradnju naših građana koji su doputili. To mora da se naglasi. Svi drugi rizici koje smo uočili, pokušali smo da nađemo rešenje. Odlažu se razne situacije koje su, da kažem, potencijalni rizik za prenošenje infekcije. Je ponovo odloženo da se sajamske aktivnosti bilo koje
mogu sprovoditi. Nisu to lake odluke, ali to sve radimo radi čuvanja zdravlja naših građana, naših ljudi. Moramo da imamo saradnju i moramo da pomognemo jedni drugi. Ovde je sada situacija solidarnosti na prvom mestu. Nema ničeg drugog što je značajnije nego sačuvati se od tog trećeg porasta, nazvali ga kako hoćemo, pik, talas, kako ko vidi, ali u svakom porasta i punjenja bolnica. Mi ne smemo dozvoliti da ponovo uđemo u sistem punjenja bolnica, jer mi već sada imamo dva kliničko-bolnička centra koji su delom angažovani u Beogradu za COVID. To je više nego dovoljno, plus infektivno klinika. Jednostavno ne smemo sebi dozvoliti, imamo i arenu kao rezervu. Mi sebi ne smemo dozvoliti da ponovo se sve proširi i postane korona. Zašto? Zato što će nam početi umirati ljudi ako već i nisu pojedini, zbog toga što ne mogu da dođu do lekara zbog svojih drugih bolesti. I zato je ta solidarnost neophodna, a bit će neophodno kontrola, naći načina da se ta kontrola sprovodi kako god je moguće i što god je više moguće. Hvala. Hvala. Možemo, kolega, počnemo sa pitanjima. RTS, Ivana, izvolite. Dakle, Ivana Božović, Radio Televizije Srbije. Rekli ste da će se nadzor definisati u potpunosti do petka, ali da li možemo da imamo neke pobliže informacije, naravno ono što sada znate, recimo putnik koji bude dolazio, kada se bude vraćao pasoš na pasoškoj kontroli, kakva je procedura, da li će on dobiti neko obaveštenje, u koju će zdravstvenu ustanovu ići, da li ima neko vremensko ograničenje do kada mora da se pojavi, ukoliko recimo nema te gobe, da li će moći da ide na posao ukoliko nema nikakve te gobe i šta je sa recimo putnikom koji ima te gobe? Hvala. Hvala. Dobro, to se nije pametno govoriti unapred. Dakle, ovo sad su neka lična viđenja i zato je bitno sačekati kompletno tu proceduru. Ono što je već sada na korišćenju, a trebalo bi da se intenzivira, to su ta upozorenja koje se dele na graničnim prelazima, negde više, negde manje, negde se ne dele. U svakom slučaju, u buduće, nešto će se to izmeniti, pa će to postati, pisat će tamo da je obaveza da su oko 24 sata javi, vidjet ćemo, prvenstveno će se oslanjati to na COVID ambulantu i na zavode. Postoji tu i druge mogućnosti koje se sad još razmatriju, dakle, negdje će, verovatno će se sve mogućnosti tu koristiti, ali je jako bitno da su prijavljene. Što to znači da se to evidentira. Postoje niz stvari, ne bi sad detaljiso, koje tu mogu doći u obzir, kao što je recimo samo procena koja podrazumeva jako dobru komunikaciju sa primarnom zdravstvenom zaštitom. To su sve mogućnosti. Kako će to biti, to ćemo saopštiti posle petka, znači u stvari pre petka svakako, da bi građani, ne samo građani, nego da bi svi znali šta da rade. Ono što je sasvim sigurno na samom startu, to je da će dobijati upozorenja sa obavezom da se javi. To je trenutno, koliko ja vidim. Cilj svih ovih mera koje smo predložili u toku današnjeg dana jeste da se maksimalno potrudimo da očuvamo i još više poboljšamo epidemiološku situaciju koje smo zaista mukotrpno uspeli da postignemo. Samo tehnički način na koji će se to sprovoditi će da bude do detalja razrađena u toku narednih dan-dva i vi ćete nam biti od ogromne pomoći i u širenju takve vrste informacija kao i uvek do sada. Suština je da svi naši građani koji ulaze u našu zemlju, da se u tom što kraćem vremenskom intervalu koji je definisan do 24 sata jave.
određenim zdravstvenim službama. Gledat ćemo da to bude na taj način organizovano da se što manje remeti rad službi, a da bude pouzdan način za nadzor nad putnicima koji su se vratili. One osobe koje imaju simptome, bez obzira da li su putovali ili ne, znamo da trebaju odmah da se jave u COVID ambulante. To je nešto što je jako bitno. I da napomenem da nadzor ne podrazumeva ograničenje slobode kretanja. Znači osoba koja nema simptome, a doputovala je iz inostranstva, uz poštovanje svih preventivnih mera, pošto ih svi treba da poštujemo, obavlja svoje svakodnevne aktivnosti uz jednu posebnu predostrožnost i osluškivanje sebe i sopstvenog zdravlja sa redovnom dinamikom javljanja zdravstvenim službama u tom periodu od 10 dana. Znači, potrebna je saradnja svih nas da bi uspeli da opet napominjem, podržimo epidemiološku situaciju makar na ovakvom nivou, a nadamo se i još povoljnijoj epidemiološkoj situaciji. Znači, to je osnovni koncept da smanjimo verovatnoću da osobe koje su se eventualno zarazile na području neke druge zemlje, da nastave da šire virus na području naše zemlje. To je suština celokupnog ovog pristupa. Dobar dan, hvala. Vanja Đurićan, jedan. Ja bih molila ovo da nam pojasnite, odnosno, da li se sad čeka neka određena služba u celom tom procesu da odradi svoj deo posla, jer nekako ovo sve ostavlja prostora da javnost stekne utisak da je doneta neka odluka, a da se zapravo ne zna kako će se ona sprovesti. Pa ne znam na osnovu čega ste to zaključili. Mi vam zaista iznosimo sve informacije koje raspolažemo u svakom momentu. U ovom, znači u momentu smo razređivali i diskutovali makar tri moguće opcije koje je svaka već do detalja definisana i samo gledamo nadalje koji će to da bude postupak koji će istovremeno da bude i najefikasniji, koji će da ima najdulji mogući preventivni i protivepidemijski efekat, a sa druge strane da imamo i što manje opterećenje zdravstvenog sistema. Znači, mi jako svi moramo da vodimo računa koliko je bio opterećen zdravstveni sistem, koliko su lekari i zdravstveni radnici koji su na prvoj liniji borbe protiv ovoga virusa, koliko su bili opterećeni, koliko su još uvek opterećeni, praktično većina nije koristila ni dana godišnjeg odmora. Tako da moramo da vodimo računa o svemu tome, ali naravno na prvom mestu jeste zdravlje naših građana, ali opet moramo da napominjem, tu svi moramo da sarađujemo. Sigurno svi imamo ovde isti cilj, da ostanemo zdravi i da sačuvamo zdravlje i svoje porodice. Čini mi se da sam razumeo vaše pitanje, da samim tim što danas ne izlazimo sa praktično stručnom metodološkim uputstvom, vi to procenjujete da se ne zna šta će se raditi. Danas je doneta strateška odluka po tom pitanju koja se krčka već preko 3 nedelje. Prema tome treba shvatiti da je danas velika odluka doneta po tom pitanju. Zašto? Zato što mi samo u prošloj nedelji smo imali preko 40.000 prelaza na granici. Samo sa Crnom Gorom. Prema tome to treba shvatiti koliko je to ozbiljan posao. Vi ne možete očekivati da se svi oni stave pod redovan zdravstveni nadzor, jer to traje, znači, pomnožite 40.000 puta 10, to je 400.000 ljudi da imate u komunikaciji. I koji će to sistem jednostavno da izdrži? Prema tome, mora da se napravi takav sistem koji može da odgovori obaveza. I on je danas sa ovom odlukom da se oslonimo na COVID ambulante i da se oslonimo na zavode i na sve moguće načine komunikacije i prijave, praktično datumuje inicijalno rešenje koje traži do kraja da se razjasni i daleko od toga da se ne zna šta će se raditi. Ono što je trenutno, znači B1,
bitno, to je taj poziv ljudima da prvo samo obaveštenje podrazumeva za neke da je poziv da se vrate u zemlju, to treba reći, ne zbog toga da izbjegnu, nego jednostavno ako hoće da baš nikakvog nadzora nemaju, onda je jednostavno bitno da znaju to i unapred. Biće ovaj nadzor sproveden, sasvim sigurno da će biti nekih situacija koje možda neko ne očekuje. I bit će potrebno iskomunicirati s našim kolegama, nažalost nećemo moći ovako kao s vama što pričamo, nego će dobijati dopise i dobijat će uputstva kako da se ponašaju. Isto tako do kraja ćemo razraditi tako da to može da funkcioniše, ali opet kažem, sećate se onda kad se cekalo po 2-3 sata u nekim situacijama, to je bila velika muka. Ja vam odmah kažem da ni ovo neće proći bez neke male muke. To je nemoguće. Ali mi ne smemo da ostavimo otvorene granice tek tako i da pustimo da virus da ide kako god mu padne rada. Prema tome, doneta je jedna tvrda odluka danas da mi to stavimo pod kontrolu. Kako razlikovati grip od korone i postoji li mogućnost na neki rizik ako se u kratkom vremenskom intervalu primi injekcija vakcina protiv gripa i protiv korone ukoliko je bude i kako ishranu i koje vitamine preporučujete za jačanje imuniteta tokom ove epidemije i eventualnog drugog talasa koji se možda očekuje da vam jesu. Hvala. Hvala. Što se tiče koronavirusne infekcije i infekcije virusom gripa, tu nema ni jedan baš specifičan simptom i znak koji bi isključivo ukazao da se radi o toj infekciji, naročito kada je u pitanju grip. Jer širok spektar različitih, ne samo respiratornih simptoma, već i gastrointestinalnih simptoma i simptoma opšte infekcije se može javiti pod ovo oboljenje. Tako da samo na osnovu subjektivnih simptoma ne može da postoji razlika. Kada se tu uključi dijagnostika uz rendgenski snimak pluća, laboratorijske analize, može na neki način, makar orijentacijalno, da se izvrši neka trijaža i razlikovanje, mada je tu jedini i isključivi parametar na osnovu koga može da se napravi razlika su rezultati laboratorijskog testa. Znači, praktično isključivo je to. Kada je u pitanju istovremeno davanje vakcine, kao i za sve druge vakcine, kada su u pitanju žive vakcine, tu jedino postoji neka vrsta ograničenja. One mogu da se daju istovremeno, ako se ne daju istovremeno, da je vremenski razmak između njih makar 4 nedelje. Kada je u pitanju vakcina protiv gripa, koja se primenjuje praktično na evropskom kontinentu u sezoni, ona nije živa, takođe do sada, koliko sam ja upoznata, nijedna vakcina koja je u fazi izrade protiv korone takođe, koja se nalazi u kliničkoj fazi, nije živa, tako da u tom istovremenom davanju ili vremenskom intervalu između vakcina ne treba da razmišljamo, jer se ove vrste vakcina mogu davati istovremeno i nezavisno koliko je vremenski interval između jedne i druge vakcine. Imali ste još jedno pitanje? Pa to su sve one generalne preporuke kada je u pitanju promocija zdravih stilova života. Tu nema nekih jakih dokaza da ishrana može toliko snažno da utiče na prijemčivost osobe ka određenim infekcijama generalno, uključujući i virusne infekcije, ali generalno utiče na našu opštu otpornost organizma, na naše opšte zdravlje, pa samim tim povećala verovatnoću da se što bolje borimo sa virusom ukoliko dođe do infekcije. Znači, to je sve ono što inače govorimo. Ja konkretno ne znam ni za jednu
baš sad pojedinačnu namirnicu koju bi mogla da vam kaže, koja bi mogla da vam pomogne generalno kada su pitanje virusne infekcije, ali to znamo. Znači da promovišemo što više sveže voće i povrće, da izbegavamo masnu hranu i to je nešto što je generalno da možemo da učinimo dobro za svoje zdravlje. Važno je samo pomenuti dobar san, noćni san, dakle, odmor je i tekako značajan, posebno značajan, dosta podcenjen kod nas. S druge strane, što se tiče oligoelemenata, cink i selen se najviše pominju ako je vitamin u pitanju, prvenstveno vitamin B, ali to je ono što je profesorka rekla, to je povećanje opšte otpornosti. A znamo da ovde ne može ništa da spreči osim neke infekcije ili ako se pojavi vakcina. Znači, samu infekciju ne može da spreči nikakva ishrana, kakva god da je, ona može da podigne opštu otpornost i da olakša čoveku da se izbori sa infekcijom. Mislim da više nemamo pitanja. Hvala za Bavčević, hvala doktoru Pomo, hvala i vama poštovani prijatelji, on je današnja konferencija za medije završena. Hvala.